I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas u novom klipu, danas igramo na serveru San Marino. Znači idemo malo tu da se provozamo kroz grad, da uzmemo malo paket na hangar. Znači ovo je čisto uvodna epizoda, znači da vam kažem da će biti klipova na San Marino. Biće još tu nekih klipova sa nekih DM servera. U neke dobijete pola pancira, u neke samo HP i tako to, znači dosta zanimljivih stvari ima na serveru. I vremenom će se to sve nadograđivati, znači Open je najverovatnije 16. Ako se nešto izmijeni, ja ću vas obavijestiti. Evo da uzmemo paket. Uzmi paket 1, znači Shotka i Deagle. Dajte šta je Deagle, maki. Znači, ubacit ćemo ranac, ubaci u ranac 3, diglam ga neka, malo da, 1, evo, 2, moramo ti to uzmemo, i, znači na San Marino se sad igramo, znači tu su Luka, Delahunci, znači, bukvalno ove delohunice što aktivno igraju, znači svi smo došli tu na SM, ima nas jedno 7-8. Nekad nas je bilo i više, ali sad neki igraju, otišli tamo na skemo, golf četvorke, znači kida. Kida. Imao sam bolji, ali nešto mi je znaš, 2-0 TDI, 74 kW i tako to. Gledajte i to. Gaj, dađe ćeš ti mene da juri sve tom laminom. Mali je on bre. Sad ćemo ovdje mi spadno. O ne! Dobro je. O, evo ga. Sam ga vidio, on je nizje pobegao gore pečicom. Sad ne kuće. Oha, Mido! Jesse Mido. Dolazi. Znači, eto, malo da, sad Marina rekao malo da vam se javim i to bi bilo to od ovog klipa. Nadam se da vam se svidio klip, ako jeste ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekom od narednih klipa. Pozdrav!